Draga Čalja još to izmislio pre 30 godina, na primjer. Uvrela ova, ovaj. Pazi, ne možda ne pomakao za stavu kad bi učila. Tu je sve, plasiranje. Čekaj bre, kako ti isto po restoranu, krade se ovaj, krade se. Milo tiče, 0-0, nema Milo, sve je kup, 0-0. Ha? A veran djambo, uje, benki, nema brige. Slažem, ajde, čao. I trte do gore, uje. Jebe. Šta, ovo kako šutno on uđe? Mane, tak för hjälpen, kameramannen. Tack.